Dobrodošli u podcast broj 6, Basic podcast broj 6. Današnji gost, moj veliki drugar, moj veliki prijatelj, Čika Bole. Bole, dobrodošao, hvala ti. Bravo. Ukazao ovaj čast da budeš nam gost u podcastu. Kažeš, dragi prijatelji, s kim sam pio cijelu noć, s tim mogu da radim i podcast, jebi. Da. Šalim se malo. Bole, hvala ti još jednom što si ukazao čast, što si došao. Drago mi je pre svega da budeš naš gost u ovom projektu što smo pokrenuli, to znaš ti i tako dalje. Naravno, o razlozima ne bih ja tu mnogo, pošto pre svega cenim te kao čovjeka, a po dva, tvoje znanje koje imaš pre svega koje si pokazao u radu sa online, radu sa klijentima i tako dalje. I na kraju krajeva, ti me dovoljno dobro poznaješ da nemam problem i dlaku na jeziku da kažem ja koliko si meni pomogao kad jednostavno glava kad se zatruje sa svim i svačim i onda čeka Bole sezone u pomoć. Mada su tvoji malo odgovori pa koga jebe, nema veze, dobro je, super, bit će dobro. I bilo je dobro. Bilo je super. Kako ide posao, da li si zadovoljan? Pa, jesam, što nisam brojao, ali čim živim lepo, okej. Nisam nikad to nešto gledao koliko čega, samo da imam ja za moje potrebe, ili ovakve ili onakve, ali da je okej. Ide super, malo se borimo sa tim Instagramom i tim novotarijama, globalizacija, ali dobro, pratim. Da. Uglavnom posao se zasniva na društvenim mrežama, jel? Dobro, na Facebooku manje više, jel? Pretpostavljam, to je već nešto što ide. Već je izumrlo, sad će Instagram, pa polako se okrug. Da. Mi smo tu dok možemo da zagrebemo nešto i idemo dalje. Da. Mislim i da nas neko čuje, ako nas uopšte neko više čuje. Da. Pravilo, mislim, pošto si dugo u poslu, znam da si radio i sa ljudima online i live i to mentorstvo i tako dalje. Šta ti danas misliš o celokupnoj toj priči? Pošto negdje sam, ako se znaš, ba verovatno poznaješ momka koji je rekao, napisao negdje na Instagramu, znaš da je to kružilo svuda. Ne znam, Evanđelje po nekom Mateju, kao i 12, 11, klasična fora, i na kraju svi biše treneri, ne bi klijenta, jel? Kako to? Pa dobro, nije to, nego smo mi usko u toj branši, pa sad nam to deluje da su svi, verovatno, ko radi nokte, on misli da svi radi nokte, mislim. Da. Ko može, neka uzme svoje deo kolača, ko ne može, on ide dalje. Da. Problem je generalno što tu... Ima dva problema velika. Prvi je gubitak identiteta, a drugi je nije do pogrešne informacije, nego do baga informacije, previše informacije. Čovjek ne može da shvati toliko informacije. Da. E, to nama radi Instagram, mislim, to rade treneri, vjerovatno rade i arhitekte i inženjeri, otkud znam, ali u toj branši je to užas. Da. Jer je to sad... Majka priroda je sama informacija. Znači, pada kiša, greje, sunce, to je informacija i sad naša reakcija na tu informaciju je komunikacija. Znači, komunikacija, informacija. I onda se sad tu pojavljuje milion informacija, a imamo taj gen poverenja i znatiželje i onda se tu stvara veliki bug. Da. Ajde, ako možeš malo pojašnjenje, na primjer... Opet kažem, ja nisam u toj materiji, niti mi nešto interesuje, niti sam ikada radio po pitanju toga. Imao sam naravno saradnju sa pre nekih 10-15 godina s nekim ljudima, ali manje više to je bilo u nekim povojima i tako dalje. Hvala Bogu, pa sam pronašao, što se kaže, neki svoj drugi životni put i drugi posao. Jer znam da je sa ljudima raditi najgore, znam iz iskustva kroz moj posao i tako dalje. E sad, da li je relevantno... Pošto u igrom slučajnosti svi smo osuđeni da čitam, mislim svi smo osuđeni, svi smo koji pratimo da kažem tu našu branšu, osuđeni smo da čitamo, da gledamo da Instagram prokleti ili Facebook ili šta ja znam. E sad, da li je zbunjivanje, da li je to neznanje od strane ljudi koji se koriste sa nekim, ne znam, terminima da bi zaprepastili
sagovornika, odnosno da bi impresionirali, ne znam, tamo nekog klijenta ili budućeg klijenta ili već kako se to nagovesti. Tipa gađanje s nekim terminima koje u principu ni oni ne razumeju. Da li to znači da se panikuju u uplanju gluposti? Niko tu ništa ne razume. Da. Tu ne razume ni onaj koji čita, ne razume ni onaj koji priča. Da. A oba čoveka se tu gase. Prvi čovek zbog gubitka identiteta. Nemaš identitet. Ti si hrpa mesa, šta si? Da. Koristiš neku energiju za biomehaničke radnje da živiš, mislim, dok te ne pojedu crvi. To je, da kažemo, influencer, sadašnji influencer. A drugi je onaj pratilac koji je toliko informacija, samo pravi sebi frustracije i mislim, ne znam gde je levo. Mislim, svi smo vežbali 90-ih, 2000-te, znaš šta je bila informacija. Dođeš u džim, radi ovo, radi ono, vidiš od onog, vidiš od ovo, šta si jeo, to sam jeo, to sam pio. I ja kažem, 2000-te u mom džimu, u selu, mislim selu, u onom malom gradu, nije bilo diskus jednije, nije bilo Hashimota, nije bila vegetarijanaca jebiga. Znači, ništa od toga nije bilo. Vežbalo se, brate, u minus 5, vežbalo se na plus 40. Da. Niko to ništa nije znao. Sad meni 1000 ljudi postaje pitanje kako da rešim jar. Jebote, otkud ja znam kako ti da rešeš jar? Možeš probaš hrama, možda ne probaš. Ništa nećeš izgubiti. Samo dobiješ bolje telo. Da. I tako sad se nešto se... U principu samo je cilj da se problem prebaci na nekog imaginarnog neprijatelja koji je te klao ceo život i koji je generalni tvoj problem, mislim, izvor svih problema, a ono što je 90% tvog života, to je sve ide po tepi. Da. To je kao varijanta, kad kaže da i ono, kad mnogo ljudi kaže da im je dete hiperaktivno i tako dalje. U moje vreme to se nije zvala hiperaktivnost, to se zvalo nevaspitanje ili neodgoje. Ili detinjstvo. Ili detinjstvo, da, jer dete nije hiperaktivno. Dete može biti nevaspitano, može biti vaspitano. Mislim, te gluposti pripisivanja, vođenja, ne znam, psihologu, psihijatru ili kome već šta već, to je jednostavno, to je upravo to o čemu ti pričaš. Ili, ne znam, situacija kod koje dođeš, ne uplećemo se, nismo ni ti ni ja lekari, nemamo pravo da o tome pričamo, naravno. I sve pričamo sa rezervom, povišen nivo kreatinina, da li vi koristite nešto suplemenata, da, naravno da koristim, to je to. Znači, rešavanje problema kroz, angažovanje sagovornika, da on tebi prizna, da se otaljiga. Dobro, ajde sad, kad smo zakačali tu medicinu, okej. Bez nje bi svi umrli do sad, normalno, i bez antibiotika koji sve pljuju. Ali recimo, ti imaš diskusijerniju, ja imam diskusijerniju, duplu, da. Koja je tu dijagnoza, šta prestani da vežbaš? Da. I okej, brate, ti si meni dao zeleno svetlo, ja sam legao u krevet i ja sam crv do kraja života. Da, tako je upravo. Doktor je rešio svoj problem, više te nema kao pacijenta. Nema te gleda svaki dan da mu dolaziš, boli me leđa, radio sam čučanje, ovo ono, i to je to. I onda ti težiš ka rešenju tog problema, na ovaj, na onaj način, ali ono, to je opet jebi ga u tebi. Da. I sad meni neko kaže, imam diskusijeniju, boli, reši mi problem. Kako ja ti rešim problem, brate, da ja vežbam umjesto tebe? Da. Znači, ako ti nisi tu, nisam ni ja tu. Da. Reći ću ti par stvari, ali, brate, mora da boli. Da, potpuno si u pravu, mislim, da, ti si upoznat, ja imam trostruku diskus herniju, isto predviđanje je bilo, ono, prestani da veruješ, u principu, ono, možeš da se baviš pikadom ili bilijarom, jer to mi je bilo. Ili ćeš biti invalid, tako je bilo. Biti invalid, da, evo, hvala Bogu, nakon toga, to je bilo 2005. 2006. više sam zaboravio, poslije toga izgleda kako izgleda, imao sam poslije toga dva takmičenja vrlo uspješna i za sebe i tako dalje, ali ne pričam u sebi, nebitan sam ja totalno u ovoj priči, ali da, apsolutno znam tu priču. Možeš da se baviš pikadom, bilijarom, u protivnom ti ćeš biti invalid. I što je najgore, znam mnogo ljudi koji su na taj isti način, jer forum, hvala Bogu, moj forum koji postoji 2005. bio se tamo pa si pratio. Da. Tad je taj vid komunikacije nekada bio... Ispravan vid. Pa da, i bio je negdje najbolji i onda kako je taj SEO optimizao, odnosno taj Google prelazio preko tih nekih ključnih reči. Dan danas taj ključne reči tipa poput diskus hernije i tako dalje izbacuje moj forum. Gde sam ja pisao o mom problemu s diskus hernijom i onda su se meni javljali razne ljudi,
upravo to kako da reši, kako si ti rešio problem. Pa imao sam sreću i vežbao sam, poznavao sam eto Miloša, pa mi je on pomogao. U principu ono, nemoj da ideš pod nož, osim u krajnjoj nuždi. Ali da, upravo ta priča koju si ti, o kojoj si ti rekao. Ali dobro, to je, da se vratim na ovo gađanje sa terminima od strane stručnih lica. Kako to izgleda tebi s perspektive kad čitaš kao neko ko se bavi poslom? Mislim, meni je glupo kad... negdje nemam pravo da komentarišem to, ne zato što ne znam temu, ali mi je glupo da se uplićem pošto ne radim taj posao, opet kad ne radim posao tog trenera, ali kad ne znam, kad vidim nekoga kad pozira, pa ne znam, imam 4 nedelje do takmičenja, zadržavam malo vode u donjem delu leđa i tako dalje, onda se pojavim nekom da im takmičenja nema vode, nego nema ni leđa. Pa onda me malo, ne znam kako se ti odnosiš prema takvim terminima kad nekoga priča o nečemu što... Vjerovatno nivo ne razume. Pa to ti je prednost Instagrama, zato što ja kažem i to ide niz vetar. Nemam diskusiju, nemam ljudi kao na forumu, znači imaš, stojim iza svog imena, svog dela, svog lika i sad mi nas 20 vodimo raspravu. Da. A ti na forumu si izbacio story taj i taj, lupam, fasting će vam povećati nivo hormon rasta za 150%. Da, da, da. I sad ti ono si pljusnu story, i sad svi kao, wow, jebote, 150% hormona rasta, što je običan kurac, mislim, šta? Da, da, da. Mi ga uznemo 10 puta veći, pa ono, jedeš govno, izgledaš kao govno, jedeš lepo, izgledaš lepo. Da, Ali sad kao ja držim fastim, posle 16 sati, meni je hormon rasta skočio 150%. Kako znaš da ti skočio 150%? Ajde, daj nalaz, brate, jebote, 10 evra ti je nalaz, uradi ga za 16 sati, pokaži ljudima. Da. Imaćeš neki autoritet, šta ovako, samo laprdaš i to se vrti nešto u krug. Rekao Japanac, rekao ovaj, rekao onaj, brate, to sve. I niko ne može tebi da protiv reči, jer si ti tu završio, izbacio si story ili post, brišeš komentare. Da, da. Nema diskusije, znači samo ubrzavanje informacija da bi se zatrovao narod i to je to, brate, šta? Da, da. Trenalo to svo u izumiranju ljudske vrste, ali to ljudi ne shvataju. Eli informacija svetinja, rekao ti, majka priroda, to je to. Da, da, da. Gledao sam neki, davno bio neki eksperiment, na jednoj strani antibiotika, na drugoj bakterije. I, ono, sudar titana, kao znaš. Da. Mislim, kao, kad će bakterije savladati antibiotik? Mislim, one se bore za svoj život. I gore ide tajmer kao ono sekunde. Posle 5 minuta, jedna bakterijica ušla na antibiotik, posle 5 minuta i 10 sekundi već njih 1000 je prešlo. Da, da. Znači, to je informacija. I sad, posle 6 minuta, sve bakterije su osvojile antibiotik. E sad, zamisli da bakterije imaju Instagram, šta bi to bilo? Ej, mogo bi kod ovako da razbiješ, a mogo bi kod onako da razbiješ, a mogo bi ovako, mogo bi onako. Brate, ti si... Ja bih rekao... Otišao u kurac. Da puno bakterije ima Instagram, ali ajde bolje da čutim. A znaš što je najgore? Što je svi ti... U podvodači toga i oni su u kurcu, brate. Kažem ti, zbog gubitka identiteta. Sa tebe gleda 100.000 ljudi dnevno i traži od tebe, znaš, ajde radi nešto. A ti si Roma, našao si se tu, ni kriv ni dužan, živiš od sponzorstva, daj ovo, obuči ovo, kupi ovo u vodu, kupi ovo, ono. I ljudi traže, brate, daj da vidimo šta ćeš danas. Ma ti ne znaš. Da. I sad otvoriš američki Instagram kao, ej, ovaj Reels je do jaja, kao snimim ja. Ti snimiš Reels i onda kao, wow, svi ono super, zatvorio si jedan dan i, brate, ti happy, influencer do jaja, ono, top class. Da, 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 da. I legneš da spavaš i nešto te, brate, grebe. Šta je ovo? Moja savest, brate. To nisi ti, ti si ukrao. Pa ti kao i snimit ću ponovo, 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 prođe 2 meseca, idemo Xanax ujutru, Xanax uveče, Zoloft preko dana, sama za spavanje. Jer si izgubio sebe, brate. Da. A, svi gledaju tebe, a ti nemaš ni sebe. Da, da, razumim što govoriš. Pošto pratim tvoje storije, to što radiš, verovatno si ti to negdje u nekom trenutku provalio kako to, cijela ta priča očigledno da funkcioniše. Mislim, malo nevezano za tebe, nego sam gledao, mislim, kad pregledavam tako story, kajem, ja nemam svoj Instagram, hvala Bogu, pa preko firmenog pregledavam i tako dalje, pa kad gledam neke storije od, ajde, mam, dobro sad, neka budu i muškarci, devojke, da sad ne želim nikoga da imenujem, ne želim da ulazim u neke bespotrebne ratove i u principu nije mi do toga, što kaže, I'm too old
for this shit, tako da, ovaj, ali Bole, ja koliko mogu da vidim što degutantnije, ovaj, nešto što se nekad krilo, držalo se kao intima, jel, nemam pojma, nebitno, ne pričam sad o gulotinji, mislim, gulotinja je svuda, što se kaže, za ćoška, prošlost, da, ovaj, nego neke stvari koje su se čuvale nekada kao intima, kao deo porodice, kao deo, u krajnjem slučaju, ako nemaš porodicu, deo tvoje intime, to je sada nešto i to se stavlja u prvi plan i to je zahvatilo ovaj, do toliko maha da to već postoje da bude poprilično degutantno. Pa, mislim, a spomenuo sam tvoje storije jer vidim tvoj način odgovaranja prema ljudima i to. Sad nemam pojma šta se tu desilo u glavu. Dobro, ja opet ti kažem, tu držim do sebe, do nekog identiteta. Znači, nikad ti neću dati informaciju koju nisam probao, naravno, živeo više puta, osetio, zabolalo, razveselilo, znači tu informaciju imaš od mene. Ako ne znam, ne znam, bre. Da, znam, da. Kao imam menstruaciju, boli me stomak. Pa kako ja da ti kažem kad nikad nisam imao menstruaciju, brate, znaš sad. Kao ja čitam američki sajt i onda kao tebi kažem uzmi to i to. Ne znam, brate. Da, da. Ne znam kako boli, izvini. Pite nekog drugog. Da, da, jasno, jasno. A to sad je samo privlačenje pažnje. A privlačenje, mislim, na Instagramu ništa ne možeš da uradiš loše. Osim da nisi tu. Znači, samo bivanje je dovoljno, znači uradio nešto nenormalno loše ili nešto nenormalno dobro, ti ideš gore. Da. Ti hraniš algoritam. Nešto što gore, to je uspješno. Pa dobro, znaš, zlatna ribica ima ono, moć pamćenja 3 sekunde, mislim da je na storiju i kraće za ovo. Da. Ili na reelsima, znaš. Imaš tu ekipu što kao, znaš, ja sam pročistio, ja gledam samo ono, umotvorine, priče monaha, priče ekonomista ovog, onog, ali, znaš, mora da ti se provuče nešto što će da, sve što ide kroz oči ide u mozak. Teo ili ne hteo, mora da uđe u glavu. Da, da, da. Znači, čitaš knjigu, pa staneš, završio si knjigu, rekao, jebote, što je dobra knjiga, daj čitam ponovo. Čitaš knjigu dva puta. A ti si sad izvrteo 50 reelsa sa nekim mudrostima, jer si izvrteo neki put ponovo unazad tih 50 reelsa, nisi nikad. No. Nego samo daj informacije, daj. Samo da se zašuntaviš, otkud znam, ne znam ni cilj, ali mislim da je cilj da narod baš ono ode u aut. Da, ovaj, me sad, sad gažeš te socijalne mreže, društvene mreže, kako već ne bi gnijem manje. Sve tu ima, osim socijalnog, nema ništa. Nema ništa, da tamo to sam hteo da kažem, ovaj... E sad, to je malo prevazišlo i obime nekog zdravog razuma po pitanju, ne znam, ajde, kažem, i novčanih sredstava i tako dalje, jer u principu meni se sere od toga kada neko, ovaj, kad ponudiš neki bilo kakav oblik saradnje ili bilo čega, ne pričam samo o meni, pošto znam x slučajeva, ovaj, ljudi koji su, ovaj, nevezano za moju branšu poslovanja, već za neke druge stvari koji su htjeli da angažuju neke, da kažem, te influencere o kojima si ti govorio i tako dalje, ovaj, pa onda jednostavno dođe odgovor, pa kao u principu, ne znam, novac nije u pitanju je ovo, da ovo, mislim, sere mi sa toga kad neko s 22, 3, 4 godine kaže meni novac u principu više ne treba ili tako dalje, to je meni glupost, u principu svi mi radimo i svi mi živimo od novca, ne treba biti materijalista, čak što više, ovo je što kaže, lepo je primati, ali uzvišeno je davati. Ali opa, neke stvari da neko s 22 godine može da zaradi ovaj novac na Instagramu, da ne mora ništa da radi do kraja života, meni je malo retardirano, ali s druge strane ispada glupan što ovaj, ne znam da li pokušava sebi da diže cenu, da li on to zaista, jer ako misli to zaista, onda to po meni to je ozbiljna, ovaj, ozbiljna vrsta neke bolesti. Mislim, ne možeš da mi kažeš 22 godine, ja znam da neke stvari nemaju cenu i neke stvari ti bole, verovatno ne bi radio ni za kakve pare, tako ni ja, ali ako pričamo o nekim normalnim stvarima, normalističkim stvarima, znači odgovor može da bude, ne znam, prihvatam ili ne prihvatam posao, a ne, u principu ja bi prihvatio posao, ali mene ono, kao mene pare ne zanimaju u principu. Dobro, možda i fora, znaš, kao malo čitali su ove kurseve, brate. A jel to, onda? Ovi, kako se zove, oni tate i oni gluposti kao da osvajaju svet i to. Pa onda se tripuju kao budi vuk i te gluposti, dok sad se nagradu. Ali baš ta generacija od 25 i dole, ja sam tako i namestio Instagram da ne može da me gleda niko ispod 25. Van moje analize su, tako da nemam blage veze šta se mota po njihovim glavama.
A dobro, okej, okay, ja ne kažem, samo sam... Spustio sam, pa da, da, pa kao šta, pare ovo, ono, uzamrat. Možda mu ne trebaju pare, treba mu slava. Koliko će da traje, dok ne traje Instagram, ne znam. Pa ne, ali opet kažem, mislim, vraćamo se na temu, sve to u redu. Ludosti, ludosti. Mislim, meni bez veze da pričaš, nemam pojma, ne znaš, okej, okay, ne treba mi lova, možda i ne treba, ali brat, čekaj, kako onda živiš sa mamom i tatom u stanu 30 kvadrata? Mislim, ako ti ne treba lova, razumeš? Mislim, malo mi je, znaš, te neke stvari su mi totalno neprirodne, meni barem, mislim, ja se ne stidim moje prošlosti, znaš, moju prošlost, bio sam gladan i ja i moja porodica, danas sam tu gde jesam, ja se ne stidim apsolutno ni... Svi smo bili gladni. Pa to ti kažem, mislim, i meni, ja nemam nikakav problem da kažem, znači, okej, okay, treba da zaradim 10 eura, 7 kola da odem u Beograd i nazad za 10 eura, ako mi ostane čisto, ja što da uradim, nije to sporno, ništa. Znači, nisam gadio. A i ne znam koliko para da imam, nikad neću da napravim neki kompromis ako je nešto normalno i ako je nešto konkretno i ako je nešto u redu. Zato mi malo ne, po meni to nije prirodno i nije normalno, ali okej, okay, mislim, možda neko smatra da ja nisam normalno, u stvari smatra ih više. Ovo je zavole me kurac baš sada. Ovaj, Bolence, reci mi, malo smo, možda da ne ljudi ne shvate ovaj, pošto, kažem, ovaj... Pre svega cenim te kao neko ko ima ogromno znanje po pitanju treninga, suplementacije, odnosno ishrane na broj jedan. I opet ponavljam još jednom sa početka, mene nije sramota da kažem, nemam dlaku na jeziku da kažem, bez obzira, mislim, u krajnjem slučaju, da okej, okay, nisam mister Olimpije i nikad neću biti, nikad nisam bio, da ne mislim kao ono, kao ne znam, sad sam spomenut ću, ne znam, Hadi Čopana koji je mister Olimpije pa ima trenera. Mislim, da se razumemo, dečko je verovatno zna više stvari nego ja koji sam, u stvari više zaboravio nego ja koji sam znao, ali manje više to je nebitno. Nego ovaj, znam koliko znanja imaš, koliko si meni pomogao u nekim situacijama po pitanju ishrane ovaj, i neke druge stvari, naravno po pitanju hemije, to da ne pričamo. Da se vratim malo, da ne ispadne da crnimo previše ovaj, neke stvari, da konkretno da vidim, da kažeš ljudima koji ćete da te zaprate verovatno i ovaj, mogu da nauče i da dobiju ovaj, adekvatne informacije o tebe. Spominjao si malo pre fasting. Znam da sam te ja jednom sa tobom se razgovarao, ti se vjerojatno toga ne sjećaš, ali ima od toga jedno dve godine, sa prijatelj jednom koji ima dijabetes, ovaj, pa si onda rekao kao tu jedino, mislim da sam čak i poslao njegove analize, ono, nemam pojma, ovaj, krvi, pa si rekao tu jedino, ovaj, dolazi obzir taj fasting, da se ispere ovo, ono, sam ti ja rekao, ovaj, ali ne vjerujem da će on to da izdrži, pa si odgovorio, pa koga jebe, nek crkne. Da imam prijatelje koji ono, uz kafu služe čokoladnu bombonicu koju nikad ni ti, ni ja, ni Jogi nismo pojeli u kafiću. A on jede ono, tipa šećer 30. Da. I kao ubodi insulin i jede, rekao, brate, pa dve radnje radiš ono, jedna protiv druge. On kao, pa jebi ga, kao pojao sam čokoladicu. Da, i ocekli su mu nogu na kraju, ali pojao je čokoladicu, brate. Jer nije za smejanje baš, ali... Pa jebi ga čovjek, evo, uživo je čokoladice. Pa da, fasting, mislim, mnogo se tu diglo neke buke bez razloga, mislim, to je kao golmanu kada ono nacrtaš dokle smeš da ideš, no. I onda kao narod ja jedem u tom opsegu 8 sati, benefita nema nikakvih osim ako ga ne držiš 24 ili 48 ili recimo 72 sata jednom mesečno, tu mislim da ima benefita, znači da taj digestivni trakt resetuješ skroz. I kao detoks? Verovatno, uz neku dobru vodicu. Ili da, naravno. Vitaminčić ili tako. Planirao sam nešto slično kad stigne onaj divi luka, kako je zove, kako zove ovdje, Sremuš, da. Da, nešto, ali to moram u planine smrdeću kao otvor. Ali moraš i gledat u sunce. Pa gledat ću, mogu go. Ovo, go će na sunce. I malo da se derem, da. I... to je ta priča o fastingu. Mislim, ja sam ga radio nešto 40 dana, ono samo baš karnivore. Šećer mi je bio 2,8, 2,9. Mislim, to je stanje kome u kojem sam ja funkcionisao totalno normalno. Igrom slučaja sam radio skener stomaka i zbog drugih stvari i doktor me je pitao, sinko, šta jedeš ti samo travu, nemaš visceralne masti, su ti nula. Znači, organi ti plivaju, kaže unutra. Ja rekao, jeo sam sad 600 grama jagnjetine, on kao, daj ne loži me, kao jedeš neku travu, samo na dijeti si teško. Da. E, to je konkretno dokaz vezano za taj fasting. Mislim, nikad nisam radio skener stomaka, niti, ne daj Bože, da ga radim ponovo, a na nekoj, da kažem, civilnoj ishrani, ali tad je bilo to zanimljivo.
Da, da. Bez hidrata 40 dana i bio je samo ono meso masti, životinjsko poreklo. Bilo je malo drugačije. Ono, smira i totalni u glavi, nije loše. Mislim, nije loše za život, ali za trening ne. Nema šta mišiće, veštačka tvorevina, glikogena i vode. I natrijuma, to je to. Znači, mora šećera, mora soli, mora svu pumpe. Da, ovo mi je drago što si ovaj ovako vrlo jednostavno, u principu, kajem, ovaj, pojasnio, jel? A, nisam spominjao frekvenciji, to ovako. Pa, da, mislim, nije sporno, naravno, ovaj, nego plašim se da bi ovaj malo ljude koji ovaj žele da rade, mislim, ja preporuk također, kao ti, ja znam po sebi kad, ovaj, kad odradim tako neko trovanje ovaj, dobro organizma i onda, ne znam, 24-48 sati bez hrane, sa ogromnom količinom vode i nema šta, mislim, zaista se osjećam poslije toga ovaj, odlično i mogu da radim neke druge stvari. A bole, a recimo neke druge dijete, ovaj, pošto nam je ostalo, mislim, još minut i po ili dva do prvog, ovaj, do prve pauze, ovaj, pa da momci prekinu, pa ćemo mi onda da nastavimo po pitanju dijeta, pa da se završimo malo i dotaknemo se neke druge stvari po kojima imaš, ovaj, po kojima si poznat. Dijeta, pa u principu je overeating je problem generalno svih ljudi, tako da je prvi metak meni isključivanje hidrata iz ishrane. Znači, nemoj sad niko da me shvati, za mene su hidrati najbolji sagorevač na svetu, ali prvi metak, prvo da te vidim da li si pička ili nisi, znači da li si spreman da nešto uradiš sa svojim telom, je taj da nemaš hidrata. Naravno, ako je to telo tvoje reklo da je to... To je test. Da, ako je sala na stomaku, znači imaš previše triglicerida, da je skidamo to sve. Ako si prošao test, idemo lagano uvođenje hidrata do te granice da samo posle jedeš hidrate i proteine sa dodatkom masti, čisto zbog hormona. Nikad meni nije došao klijent, ono, znaš, kao video sam te, ti si trener, imaš transformaciju, ono, znači prvo... Malo imam klijentelu, malo većeg intelekta, ali tako, znaš, privučem ih to, pričam i ko me razume, ko me ne razume, on me ili me u najboljem slučaju otprati da mi ne jebe algoritama, a ili mi ono kao šta lupetaš budalo. Da. I sad taj klijent što je malo meni izanalizirao i rekao ti si taj čovjek, već smo pola energije razmenili, već smo ono baš u prisni, da kažem. No. I onda ima potpuno moje poverenje i ako kažem skačemo, skače. Tako da to je mnogo, mnogo je to, da kažem, lakše kod mene. Barem ja mislim da je lakše. Zato su i rezultati bolje nego, znaš, ja nemam te ćorke i to, kao, znaš, čovjek rešio 4-6 mjeseci, godinu dana sa mnom i totalno promjena tela. Da, da. Doduše, možda sam ga i sjebao, ali više nikad ne gleda tanjir ono istim očima, brate, gledaš tanjir i brojiš ovo ima uliko, ovo onoliko, ali jebi ga, sam je birao put. Pa ja ulično mislim da nisi sebo, nego da si ovaj, za, ajde kada ne znam kolike su tvoje usluge, ovaj, niti ulazim, niti ćemo pričati o tome, mislim koliko naplaćuješ, ali generalno mislim da je za relativno ovaj, male pare dobio uslugu da hranu, da upravo tanjur promenata drugim očima, da jednostavno da nije tanjur samo ono ispred sebe, da bi se, ne znam, svršavalo na gomile neke hrane začinjene, nemam pojma. O da, ljudi su to vezali sa nekim... Pa osjećam zadovoljstva, mislim, okej, okay, hrana, voliš psa najviše na svetu, ti mu sipaš svaki dan granule i kao deliš mu koja doza. Jebi ga, sipaj sebi granule. Da. Pas te voli, vidio sebe, vidio tebe, on te voli najviše na svetu, voli ti nekog, brate, voli tog psa, voli nekog čoveka, mislim. Da, da. Imaš hiljadu strana na kome možeš da budeš ispunjen osim hrane. Da, da, naravno, pa baš upravo. Mi ćemo, okej, okay, sednemo ti ja, jedemo jagnje, jedemo prase, pijemo, sve to okej, okay, ali to se sve anulira treningom i mora to da ti bude nešto kao užitak. Ako ti stalno to bude užitak, to je već komfort, to je već odvratno. Pa to, da, upravo. Znaš, ko svaki dan jedem picu, pa koja je poenta pice ko si jeo svaki dan, mislim? Šta, da, šta da. Ti je tu zadovoljstvo? Da. Negde ovaj, ono, ok, ja sam baš jako dugo u sportu, jel, mislim u sportu, u ovoj priči, pa onda negde uvek imam, evo, iz 51 godinu, ovaj, uvek imam neki način takmičenja sa samim sobom, jel, ovaj, da, ovo što ti kažeš, da, ajde, evo, da smo uzeli tu picu, nema veze, ovaj, kad smo o nju uveć spomenuli, i onda gledam da na neki način tu picu zaradim, kad, ako je već, ili, ne znam, kad odem u Riku, u svoj rodni kraj, pa kad spečem jagnje,
da smatram da sam ga zaradio, ne zaradio, mislim, u smislu novčanom, da platio koliko sam ga zaslužio. Tako je, da sam ga zaslužio sa nekim svojim delima, da sam, za tako ja promatra. E sad, možda će to neko reći da je to bolest, jel, ali ja negdje to smatram da je... Pa je, pa to je hod na tom sečivu, na toj tankoj žici, znači da budemo u socijalnom svetu kao normalni, ali da imamo neke svoje igrice. Mislim, poenta života je u igrici. Znači, taj balans da si sad ti među ljudima čovek, kad si sam sa sobom, ta životinja koja to sve pokrpi, sva sranja koju napraviš kao čovek. Da. Mislim, ja to tako vidim. Tako i želim da svim ljudima približim da je normalan život izvodljiv i da si zgodan i da si malo zdravi i da je sve to funkcionalno, mislim, ka tome svi težimo. Da. Znači, ti ne jebeš onu parolu, baci me među vukove i vratu se kao vođa čopora i to. Da, baci me među vukove i bit ću pojeden. Da. Okej, dobro. Bole, a reci mi, druge vrste dijeta, ne znam, rotacije... Da, rotacije do jaja, mislim, to je ono najučinkovitija dijeta, mislim, kad je neko već ono... Ili napredniji rekreativac ili već ono kao dobar rekreativac. To je taj šok za telo različitim količinama kalorija svakog dana. Da. I to je baš je učinkovito i ono telo je rasterećeno kao sad će doći će hrana sutra, neće, to je taj šok. Super je. Ok, znači roller coaster, ali u pozitivnom smislu. Da, da. Pa nije pozitivno, znaš, kad ti neđe onaj dan sa lovu, ti, brate, pojeo bi vola, znaš, naviklo telo. Ne, što se tiče, nije to sporno, nego želim da ti to približiš ljudima, pošto kažem, obično, znaš, kad neko kao ja nešto priča o bilo kojoj temi ili bilo na bilo koju temu, to se obično smatra kao, ma jebi ga, znaš, lako je njemu, ne znam, koristi ovo, koristi ono i tako stvari. Drugačije kad ti, jer od tvojih 90, ne znam, od 100 klijenata, 99 ne koristi steroide, pa nemoj ili kemiju, nemoj da kaže, da, znaš, je sad jebi ga, oni su napravili transformaciju uz neki oblik. Je samo na... Pa to, da. Nama je najlakše, brate, evo kaže, meni je najlakše. Puknemo se i to je to, a? Po sve je nam najlakše, brate, otko znam. A... Mi se budimo raketa sad, ko se budi smoren, šta da mu radim, brate, nije do mene. A daj mi kaže, pošto znam tvoje razmišljanje i tvoj način razmišljanja po pitanju upotrebe steroida, jel, anaboličke lekova, i znam da nemaš problem nikakav da pričaš o tome. Imaš. I znam koliko si radio testova i na sebi, da bi ispravio neke stvari pre svega na sebi, da bi mogao s drugim da radiš, jel, to je neki logičan put, jel, sa kojim se. Kako je to mišljenje pored toga da nema dobre hemije, to znam. Pa isto ga, Igor je bio prošli put, super onaj podcast i baš je ono, izdvojila se baš dobro ta rečenica, nekom što je 200 mg, za drugog je 2 grama. I obratno, znači, ne obratno, izvinjam se. Znači, može da bude mnogo loše, a može da bude onako podnošljivo. Znači, svako drugačije reaguje na sve stvari i tu je baš test. Mada, mnogo kompleksna tema, to je sve... Znaš, stigne ti dobra boca, stigne ti loša boca, ti misliš radi, ono ne radi, radiš testove, misli sve je to otišlo u kurac. Ali generalno dotako si se teme toga, tako da verovatno će gledati ovo i da kažem civili. Da, naravno. Lako se sad stvori super čovek, znaš. Mnogo je lako sad. Mislim, to zna možda 0,1% celog sveta, ali mnogo je jednostavno sad da budeš super čovek. Sa 50, sa 60. Da. Imaš sva pomoćna sredstva da budeš bukvalno, ne 20 godina, nego da budeš 20 godina bog. Psihostimulansa i tih, da kažem, bioloških stimulansa. U kom ćeš ti dominirati, zajebi bodybuilding, nego na svim sferama, znači, u razgovoru za, ne znam, sa nekim Rusom, u nekom poslu, brate, ti možeš da izdominiraš s njim dok ste popili liter votke i ti da budeš trezan, da zoveš kurve posle toga, da te on vidi kao nekog mužijaka nenormalnog. No. Mislim, sve je to laž, ali to malo ljudi znaju da je laž.
Da, da, da. I sad je to toliko, imaš u društvu tih, ali znaš kao ljudi se oduševljavaju sad sa tim likovima, ali jebi ga, sve je to laž, brate, mislim. Generalno i kod nas je sve laž, ali da, ali mi volimo, brate, šta da radim, to bolest. Mazohizam. Da, bolest ne vira, brate. A dobro, ali ovaj, po pitanju upotrebe, mislim, pošto je to jedna od najpopularnijih tema i kažem ti, nemam. Nije, ne znam, gde je popularnost? Vole. Kako? Vole ljudi. Pa ne da vole, nego, znači, znaš i sam je bi ga od ovaj... E, ja sam se skroz iz te sfere ogradio, mislim, lakše mi da funkcionišem sa natural vežbačima. Ne, naravno, ma naravno. Mnogo i lažu, mislim, ti ljudi što uzimaju i to, znaš. Pa, upravo to, upravo to. Znaš, hoće da i hemija ga krpi, znaš, možda jede sranja, kurac ješ sranja, brate, otiku si od vode sve. Znaš, onda ima neku slamku spasa uvek, ali to nije ta slamka spasa i jebi. A ne, znaš kako, pazi, ovaj, čisto sam načeo temu iz prostog razloga, čisto znam da rekreativaca, po znacima navode, 99 koristi neki oblik hemije. Mislim, to je... Da, to da, meni je baš bilo zanimljivo, kao neki momak se rokao nešto 6 mjeseci i rekao, izvadio sam krv, kao sve mi je super, kao neću da stajem više, ono, kao nikad. Onako, znaš, oteko malo od vode i to. Ja rekao, šta si izvadio, on mi pokazuje kao nalaz, ono, eritrocitil, eukocitih i ono, krvna slika kao iz prsta, kao. Čovjek ne zna uopšte da postoji endokrini sistem. No da, a njega to ne interesuje. Rekao, brate, gazi šta? Što da radiš, samo pojačaje, on. Pa jebi ga do tebe. Nisu ljudi svesni ni posljedica, ni... Oni su svesni ni reakcije, što to tako? Mene je zanimalo što se to sad tako dešava u telu. Pa u principu da, to je najbitnije. Da, daj da vidimo šta je to i onda se sve to lepo raščlani i onda sretneš te frikove neke koje su hiperosetljivi, sretneš i hiperosetljivi u kontrasmeru i može neka statistika da se izvuče fino. Ali, znaš šta, iz kog razloga sam cijelu ovu priču načeo? Znači ja sam iz prostog razloga, zato što ja znam... Kad mene ljudi pitaju, mislim, evo, to je, evo, pre neki dan, ne znam, baš sam objavio neku svoju fotografiju, pa ono, znaš, kao, daj nama nešto, juče prekoče, nevče, kao, daj nama nešto mlađima, ovaj, čeka, Peki nikad ništa nije krio, 300 mg propionata, 300 mg NPP-a, 3 jedinice hormona rasta i 30-40 mg minstrola. Ne, on nikakav problem da se tim kaže, ali problem je u tome kad ja to nešto kažem, ili recimo pre, kad sam... u razgovoru sa nekim momcima po old school što su bili, ono kao, aj, Peki nam kaži, napiši šta uzimaš, i ja kad krenem da pišem, kaže, e, ali vidi, nemoj da mi moramo množiti poslije toga sa dva, nego nam odmah napiši, budi iskren, kao, da, mi cepa, mi ne želim više da učestvujemo u takvoj razgovori, zato ti kažem, mislim, malo je... Tu je taj nevidljivi neprijatelj u kome ti pričam, znaš, kao, Peđe mi je slagao i to je to, ja sam bezbrižan, da. Nisam se nabildo, a uzeo sam 3 puta više. Ali me je Peđa slagao, brate, ako sam ja pomnožio sve sa 3. Da. Znači sad niko neće staje prst na čelo šta je bilo. Mislim, brate, možda si stvoren za golf jebote, koji ti kurac, nisi za bodybuilding, brate. Ja sam shvatio da nisam stvoren za bodybuilding. Da. Bojio sam se, trom sam, ne mogu u planinu, ne mogu u zdravo, ne mogu ovamo, ne mogu ovamo. Brate, mislim, nije to mišić, ali nije mi potrebna ta količina mesa. Okej, sam 87.8, drži tu. Stvrdni se, opusti se, to je to, brat. Da. Znači, samo da si realan svojih mogućnosti. Da. I sad svi nešto ko laže me. Ko te, brate, laže? Lažeš samog sebe. Da. Ili stisni muda pa probaj, vidi na čemu si. Da. Ali čekaj, tvoje mišljenje, na primjer, zašto ljudi smatraju da su ti lekovi samo steroidi, jel, kad kažem lekovi, naravno da mislim na njih. Zašto su oni rešenje... Ne mogu reći svih životnih problema od čoveka, ali da li neko ikad razmišljao da li postoji hrana, da postoji suplementacija, da u krajnjem slučaju da postoji trening. Mislim, kako, šta, Peđa će ti napisati, Bole će ti napisati, ne znam, Pero će ti napisati kuru i ti si rešio sve. Znači, ići ćeš u teretanu kad ti se digne kurac, ne znam, 2 ili 3 puta nedeljno, ako ješćeš kod, ne znam, Čika Pere ili Čika Mike u Girosu, i šta, ne razumijem, i onda te neko zajevao ili neko te prevario? Da. Pa trening je ono baš, mislim da je ono, otaljiganje gore nego ono otirač ispred Lidla, znači trening je užasan. To je baš ono, mislim generalno smo svi pičke, mislim ja vežbam sad kao pička, ali ono, malo bolja pička.
Znači, to se, toliko se to... Na, na varu. Da. Toliko se to, ono, užas. Znači, trening nema smisla više nikome. I opet se vraćamo na Instagram i na to, na taj, ne znam ja šta više, više liči na cirkus nego na trening, brate, šta. Da, da. Ja sam vežbam 10 godina isti trening, znači razlika mi je samo u pločama, ništa. Nemam razliku sad nešto da ja sad moram ovaj ugo, onaj ugo. Znam sve šta je, fokus na trening, ti sat vremena, otkini ja u kurac, to je to, brate, šta. Sad se tu trening otaljigam, hranu otaljigam, ubao sam se i ti si isti čovjek, malo si vodeniji, malo si agresivniji, sebi si usro život, verovatno i porodicu, sve si potkačio, ali ništa nisi uradio. Mislim, ko bi se uopšte ubao mi? Ajde, okej, okay, bolestan sam, volim, brate, mišići, hoću da imam mišiće, ubao sam se i šta sad? Da, da. Ako si takmičar, ne razumijem se, nisam se takmičio, niti sam ono, to te radi, brate, okej. Okay. A sad ti kao ovaj, ko je sad prvi, Phil Heath, to je što sam zadnje gledao, on bode 10 puta više od mene, ja ću bodem 10 puta više od mene. Ti sad imaš 80 kila na bini i opet ništa, brate. Da. Ne znam, baš je ma, čudno, čudna boljka. Znaš kako, pa ja ne znam, evo ja sam jučer, to znam, mislim, to sam ti rekao, imao sam neku operaciju na nogi, ili na nozi, kako se već kaže. Da ne... Mislim da je pravilno oba. Da je pravilno oba, da uopšte ne bih. Samo da, ne, da mi ovaj lektori, pošto postoje i lektori, verovatno, koji će ovaj da skaču, lektorišu, ovaj, sve što kaže. Ovaj, ali, evo, ja sam jutro trenirao, znači, na levu nogu ne bih smeo ni da stanem. Ovaj, trenirao sam jutros i danas popodne imam još jedan trening, pošto dva treninga ja radim dnevno svakako. Mislim, pa dobro, ti si lud, šta sad to nešto... Da, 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 imam papir za to. Pa da, pa jeste, pa brate, znaš, znaš kako je to ono, brate. Ali da... Što kažeš, sa Schwarzenegger, oprao sam zube, brate, to mi isto, doručkovao sam, isto mi je trening, to ne mogu bez toga. Pa da, ne, zato kažem da ljudi koji ovaj, smatraju da je rešenje samo neki, neka tabletica, neki, ili ne znam, na primjer, kad neko kaže, brate, šta da uzmem za masu? Pa ja kajem 2,2 grama proteina po kilogramu. Pa nisam te to pitao, nego od tabletica. Da. Ja kajem, čekaj, ajde sad da okrenemo igricu. Zar smatraš da će nešto od 5, 10, 50 miligrama, što može u oko da stane, da dobiješ od toga 5, 10 kilograma? Pa ortak je dobio. Pa a čekaj, šta je ortak dobio? Dobio kurac u dupe junačko. Mislim, realno. Razumeš, šta je dobio? Šta ne razumem? Dobio 5 litara vode od neke mentančine, od ne znam čega, ili nebitno, od prljave hrane. I zato me ne mogu da vole, ja ne mogu da shvatim da neko misli da od neke injekcije, od 1 mililitra, 2, 5, 10, nebitno, ili neke tablete od 10, 5, 20 miligrama, 100 miligrama, da može dobiti 10 kilograma mišića. Da li je realno, da li je realno razmišljanje u tom pravcu? Da ti, eto, kao uzmeš nešto i rešiš se, ili ne znam, evo, okej, okay, idemo sa suplementima i kogod kaže da postoji suplement koji ćeš da gutaš, da mršaviš, taj te laže. To je čista komercija. Mislim, da gutaš suplement i da ležiš kući, da gledaš španski servij, da mršaviš, to... Nema ni lek za to. Mislim, ni steroid. Pa zato ti... Možda tiroidni, ali to je bada velika, bez veliki rizika, bez nekih rezultata. Pa ne znam, brate, što... A koji će mu kurac 10 kilo uopšte? Mislim, ne... Dobro, okej, okay, 5 neka bude. Zoveš me, mislim, to što bi mogao dobije prirodnim načinom, on smatra da može kroz... Pa on kad bi probao 3 mjeseca, probaj 2,2 grama proteina i, ne znam, 5 grama hidrata po kilogramu, pa mi se javi za 3 mjeseca. Upravo to. Ti, on ti se javi, ono, ploča na grudima, nema, siste su ono, ko izduvani balone, čekaj, brate, nisi radio, aj dođi da radiš kod mene trening, vidiš šta je, kako je. Tako je. Ali jebi ga, svi se žure, brate, nešto, svi se žure, a... Ne, ja shvatam da ono što svi traže neke prečice, okej, okay, to mogu da shvatim. Svi mi negdje u životu smo tražili neke prečice za nešto, jel? Ali ne mogu da shvatim da zaista neko razmišlja u tom pravcu da nešto, opet kažem, što može u oko da stane, može da te donese neki 5 kg, ajmo kažem 5, da ne zagovorim 10 kg, da 10 kg mišića, nek bude 5. Da li je realno da tako neko razmišlja o tom pravcu? Meni to nije realno. Pa šta je sad, brate, realno? Više nema ništa realno. Pa šta? Tripu, da, ja mislim, to je... Šta ti rekli, nosi maske sad, posle 2 godine, kažu, nisu maske uopšte ni bile potrebne. Da, u principu. Nema realnosti. Mislim, to ti je opet do informacija.
koje tebi uopšte... pa nije, grešiš tu, kod nas nije bilo prečica, nije bilo kod nas prečica, niko nije pričao o prečicama, nije bilo nekog... Ne, kraja. Okej, okay, sport. Nego... Sad svi hoćemo, znaš, laku zaradu i to, pa to sve sistematično odrađeno, mislim. No. Šta ti kriptovalute, sad imaš milionere, ono, 16 godina, kao, znaš, klošare sedi, jedu čips i piju... Da, kolu zive. I onda kao, kako ne može, vidiš da može, brat. Niko ne kaže kako Đoković, i on je, brat, od krvi i mesa. Da. I to može. Da. Ali nešta, on je vanzemaljac, pusti njega, daj, brate, da ja tradujem kriptu i ja sam milioner sljedećeg godina. I onda šta, ti si milioner i šta sad? Ništa, brate, opet si klošar i to je to, brate. No. Samo to ubrzanje, da staneš da pitaš čoveka što, on bi ti rekao ti čekaj, aj napiši mi što, on ne zna da ti kaže što. Da. Da, sad me to asocira, to što si rekao isto na bolesne ambicije, jer od kada si spomenuo Novaka, mislim, naravno, Novak je... Ja bi ga proglasio bi ga za svet. Pa, mislim, realno, da, ali da ne pričam, njega sam se setio, kad sam se setio, sa kim sam, negdje sam jučer bio, da li baš kod lekara kad sam bio, ili tako nešto, nebitno, totalno da sad ne mutim vodu, što se kaže, bez veze. I čovjek mi priča o roditeljima koji decu teraju na tenis taj. I onda i sad to me nešto usko asociralo na ovo celu priču koju si rekao, te bolesne ambicije roditelja da ostvare neke, ne mogu reći svoje komplekse, jer ne može meni reći da je neko Novakov otac nikad u životu nije bio teniser, nije ga to interesovalo, nego je negdje progurao tu celu priču. E sad, ovi roditelji koji sad decom atletiraju s tim tenisom, ni oni nisu teniseri, to su neki propali fudbaleri ili u principu, ajde, ne vređam nikoga, ne želim da vređam, zaista nije mi to cilj. Ali te bolesne ambicije da rešiš svoje životne probleme preko deteta, možda i u principu, i sad se vraćam ono, dovode do cele te priče da živiš u nekom, nemam pojma, imaginarijumu ili ne znam čemu, matriksu, nekom ludom, da jednostavno, taj prijatelj mi priča, govori, kaže, koliko je to matletiranje dece, ta deca zaziru više od sopstvenog roditelja nego od trenera, mislim, nevjerovatno. Na tim nekim turnirima u tenisu. Pa znaš izreku, ono, nemoj bisere pred svinje. Mislim da je Đoković za Srbiju taj biser koji je bačen pred svinje. Mi nismo zaslužili takvu glavu kao što je on. Definitivno. Ili je to što ti kažeš, nisu ti roditelji leče svoje neke frustracije. Ti ljudi hoće direktnu zaradu od deca. Da, pa to. Znači, samo daj mi pare, znaš, uložit ću sad 10 soma evra u tebe u kampove i ti ćeš biti novi Đoković koji će da hrani mene i ne znam ja šta. Mislim, to je strašno. Da, pa to. Znači, da ti je taj blagoslov takvog čoveka, mislim, to je jedan u... Pa koliko, jedan u 6 milijardi, takav on, to je nepostojeći. Da. I sad ti guraš i ti sjebeš to dete, ono, do maksimuma. Mislim, generalno svaki profesionalni sport je sjebe, samo da se čupaš u ko možeš smeru. Ja sam trenirao waterpolo, odem na more, kupam se jednom za 10 dana. Mislim, voda mi je do ovde, brate, odmah mi krene kiselin. Kao i jogi za rukomet, brate. No. Ali i nas niko nije terao, to je samo to, ono, tvoja želja da nešto. Pa i opet ima nečeg zdravog u tome. Da, naravno. To je bilo još u nekom okvirima zdravlja, što se kaže, ovo je baš... postavilo da, zato sam ispomenuo da ti roditelji koji matatiraju to decu, obično nije to ono, znaš, ne znam, oni neki bivši sportista, uspešni par, želi da projektuje neki svoj možda neuspeh, bilo kakve vrste kroz dete, ne, nego to su ljudi koji rade neke normalne, obične poslove u svakodnevnom životu, u nekoj kompaniji, firmi, direktor, menadžer, ovo, ono, ali onda kroz decu, ne znam koji je to način, da, ali u pravu si, vjerojatno. Da, i još ti deca ti daju gas, jer ti znaš, i Jogi zna za ove, pubertetske šampione, to je fascinacija, ono, znaš, dok se još nije razvio mozak totalno, onda imaš te šampione nenormalne i Đokovića je, ono, pobeđio, znaš, kao, pobedio sam Đokovića do 13 godina, pobedio sam Đokovića do 12 godina, to je, znaš, i onda sad kao, on je potencijal, međutim, pubertet preseče, sve ide na dole, kad ti se malo upali svest, i to malo da ljudima gasi, onda oni misle sad ja imam ćup sa zlatom, jebiga, niko neće da bude, ono, znaš, super sportista da bi bio ispunjen u sportu, nego
neka zarada nešto. Da, da, da. I sve gubi smisla, mislim. Da, nažalost. Nažalost, u ovom mom sportu, ja sam bivši sportista po pitanju mog sporta, ali uz decu sam pratio taj nesretni rukomet i tako dalje, ali verujem da je tako u svim i ostalim sportovima, i ne znam, i u basketu, i fudbalu, i vaterpolu, i odbojci i tako dalje. Dolazi se do te situacije bole da jednostavno, mislim, to sam viđao sa sopstvenim očima i stojim iza toga, naravno. Dođeš do toga da jednostavno kažeš zašto nema dece i zašto nam sport generalno kao sport u Srbiji nije nemam uspehe više, mislim, jednostavno razumije, ta odbojka je, to više nema, izašla je generacija vaterpolo, prošla generacija, rukomet je u banani, u kanalu već godinama, fudbal da se ne priča i tako dalje. I šta se dešava? Dešava se to da te u principu šta, nemaš dece? Pa imaš dece na fudbalu gde se okreću milioni i svi sanjaju da budu, ne znam, Novak Đoković ili Messi ili Ronaldo, nemam pojma, a sa druge strane niko da objasni tim roditeljima da to najmanje ovisi, nažalost, najmanje ovisi od deteta da li je talentovano ili nije. Kamo sreće da dete nije talentovano i da trener kaže ide u drugi sport, ne. Nek se sve svodi na jedno te isto, daj plati članarinu i da vidimo da ga menadžer negdje tutne u neki klub ili nemam pojma, ovo ono, tako da sistematsko uništavanje sporta, ne znam iz kog razloga se to sve, ne znam kako je na polju. Ozmoj para jebi ga, što kaže onaj do... Za Srbiju, kaže, čuti, niste, brate, Severna Koreja, mislim. Oni spljuvali tog čoveka, ali čovjek je totalno u pravu. Mislim, tu si desi, znači sve ti se vrti oko novca. Znači, mi smo ta treća zemlja sveta, ne znam šta, gori od Egipta, brate. Da, da. To prihvati tako i to je to. A što se tiče sporta, ne znam, brate, nisam nešto upućen u sport. Samo imaš te što se tako izdvajaju po jedan talenat koji je rešio u svojoj glavi da će biti to i on je to. Da. Barem nam je ostalo malo tog genata ili šta već tog gena. A šta misliš o tome? Da li je to floskula ili je zaista ono izreka kao mi smo, ne znam, mi smo sportska nacija. Da li... Pa jesmo, kako nismo. Pa ne, mislim, pitam da to je mišljeno. I u Norveškoj se svaki čovjek bavi sportom, a nemaju ni olimpica, nemaju ništa, nemaju nikog, ni grupni, ni svetski, ni ništa. A svi se bave sportom. Da. Ali mi imamo tu žicu, ne dire nas i to je to, brate, pa imamo tu vatru i onda kad krene to, onda to ide kako treba. Da, da, da. Da, baš je čudno. Pa ne, mislim, jer ako gledaš realno ovaj naš prokleti region koji je zahvatio taj nesredni rat 90. godine, koji je bio 91. nebitno kada, i sad ti kad tu gledaš imena, ne znam, u svim nekim sportovima, to je neka, ajde, bivša Jugoslavija, da velika, mala, ne znam, srednja, neću ulaziti u to, ali zaista kad pogledaš, ne znam, reprezentativce Slovenije u svim sportovima, pa reprezentativce Hrvatske, pa reprezentativce Srbije, pa to kaže, mislim, znači, nismo samo mi, očigledno, da ovaj region ima neko... A pazi, ceo naš region je tipo, Chicago jedan i onda, pa ne, a bili bi bolje od cijele Amerike. Koliko je Jugoslavije imala, 26, 27 miliona stanovnika su... Pa jebi ga. Ali, brate, nešto ima u tom vazduhu, u tim brdima, ali vidiš da nismo normalni ni ovako i ni u sportu, ni ovako, brate. Da, je, sva sreća pa smo se razjebali, a? A pitanje. Ma, šalim se malo. Dobro. Radimo s Hrvatima, super sve, i s Bosancima, super smo svi. Ma, da, to je, vidi, to je ko budala je, ko razmišlja neko. Kao sport, da spaj. Ma, naravno, ali budala je ko razmišlja u bilo kom pravcu, mislim, ako ćemo realno, brate, to... kome do čega, to neka svoje frustracije leči na neke druge načine, a svakako ne na putem sporta i tako dalje. Bole, dobro, dohvatili smo se, prešli smo poprilično, što kaj malo smo skakali s teme na temu. Interesuje me, konkretno, ajde, nešto smo dotakli malo hemije, tu smo zaobišli, pošto kajem ti 99% tvoji klijenti su... ljudi koji ne koriste lekove, ništa. Normalni. Normalni. Mi smo životinje. kaže mi, trening. Trening kao sastavni deo, nebitno, da li profesionalnog... Pričamo o našem sportu, pitanje, dobijanje. Da, imam finu priču za to. Nešto kad sam bio u nekom rastrojstvu duševnom tipa, pa mislim da je bila 2000-2001. Ono, baš kanal, ono, to je... poznavanje sebe i to i neke posete malo psihijatru. I onda ja kažem depra, on kaže nije, malo ovo, ono, natezali se tu, propušio psihijatra posle 5 godina, ali dobro. I
ja mu kažem, bio sam na treningu. On kao, kako si bio na treningu? Ja kažem, pa bio sam vežbao sam. I on kaže, sinku, kako ti, o kakvoj ti depre pričaš kad si vežbao? Znaš ti šta je depre? Ležiš u krevet, gledaš u plafon i lažeš. Da. I sad je mene taj placebo odradio najbolje na svetu, znaš. Sad ja znam da kad imam trening, da ja nisam u kanalu. Da, i trening je uvek, brate, tu. Da, da. Znači, trening je uvek tu. Izvadio iz najvećih govana i hvala mu, i da sutra umrem, hvala za trening, brate, ništa više. No. Znači, mora ta cirkulacija i mora to, brate, to je najbitnije. Da, spomenuo sad kako je te u principu trening izvukao iz nekog kanala, u principu što ti kažeš bi neki je placebo bio manje više i nebitno šta je bilo, bitno da, da je pomogao. Ne, nego kao, znaš, meni to uverenje da kao nisam tužan sjeban kad vežbam. Ja sad vežbam i tužan i sjeban, mislim, vežbam uvek. A dobro, da, naravno. Jer to je taj dug ka tom drugu, dug je najbolji drug, i moje vežbom, okej, okay, mislim, trening ovakav ili onakav, bude dobri, bude loših, ali, brate, prebacimo ga mi da bude dobar, i ja znam da nisam, brate, u kanalu, to mi je neka podsvest. A ne, naravno, ma da opet se vraćam na te, ovaj, društvene mreže, ne znam, milion snimaka treninga, milion toga kako ljudi uživaju. A to je sve laž, to je sve kurac. Znači, može da mi kaže ko šta god će, ja sam u treningu 35-36 godina, znači ne možeš da budeš isti na treningu svaki dan, to ne postoji mogućnost, ne možeš da uživaš u treningu, to je to, to kogod kaže, taj sere, taj svira kurcu, taj laže, to je jedan kroz jedan. E sad, ti svi snimci, najlakše da se izmontira, u principu ti koji tako snimaju na taj način te treninge gde oni uživaju, gde, ne znam, preseravaju se s treninzima, ti treniraju jednom ili dva puta nedeljno i ima zaista trening, možda jeste ovaj neki oblik uživancije, ali ovaj ja trening gledam tako kao što si ti rekao, znači gledam trening kao neku svoju obavezu, negde možda i moralnu, da sebe, da. Da, sebe, a i negde ne negde, nego to mi je ono glavno da te ćelije ovaj ostanu vitalne i aktivne, jer to je jedini način na koji mogu da ostane. Svakako sedeći u kafani i ovaj pušeći paklo cigareta, ne znam, da, i da znaš da si živ. Pa to ti kažem, ali ne pruža mi zadovoljstvo svaki trening, da se razumemo. Mislim, to je nemoguće. I kogod kaže drugače, taj laže 100%. Mislim, okej. Okay. Ali svaki trening pruža zadovoljstvo kad je gotovo. To da, to da. Taj osjećaj je ono, nenadjebio. Da, pa upravo o tome i govorim. Da. Pa da, pa opet je tu u igri komfort, znaš. Oni prvo su, kad sam ja bio klinac, mi u školi nismo išli u trenerkama nikad. Mislim, nije to postojalo. Bilo je nešto jasa, tako nešto. Ali je bilo sramota ići u trenerkama u školu. I u srednju školu je bilo sramota, čak su neki profesori izbacivali kad nosiš trenerke. Šta su ti trenerke? Komfort, znači ti navučeš i ti nemaš kajš. Realno da. I sad ti si lagano, ono, dodao si 10 kila, ti nisi primetio, nosiš trenerke. Da. Dođeš posle, ti navučeš trenerke. Da. Znači trenerke su mnogo veliko zlo. Sad sam, retko gledam TV, nešto me slomio neki virus, pa sam pustio... upala mi reklama patike koje obuvaš bez savijanja. Znači, stojeći, patike koje se obuvaju stojeći. Mislim, ko je to pakao za čoveka? Daćeš mi kasnije ovaj link. Da. Ja, kad se napijem, ja idem bozu, volim me kurac. I kao, znaš, ono, stojiš i kao naučeš patike, mislim, kao papuče, što su ono ovi provalili reperi, ono, papuče i čarape. I sad ti više nemaš ni savijanja, brate. I sledeći šta je stadion, oni u kolicima što se voze po Americi, to smo mi, brate, znači užas. A trening, to što ti kažeš, nisam osetio da sam živ dok nisam vežbao, znači u kafani i to, znači samo se napraviš na neku zombija i tako voziš. A gde voziš, ni ti znaš gde voziš, ni šta radiš, ali eto ko, pa što, živi, brate. No, što kažeš, ne znaš gde biješ, jebija, znaš. Ali, zbog toga se vratio se na te društvene mreže i to, mislim, to razumiješ, sve to super, znači ti reelsovi minut, dva, tri, pet, treninci. Da, 4K, ono, tri ugla i to. Vidi, super, ko god hoće, uvijek je dobrodošao kod mene na trening, ali nema posle da kuka, meni trening traje dva i po sata, zavisi, znači to je sa 50 i kusur godina pišanje krvi i nemam ja tu nikakav problem sa tim. Koliko mogu, da se razumemo, znači kompletno sam ispoređen i tako dalje. Ja ne pričam sada, ne hvalim se, pričam o sebi, ali ne hvalim, nego, ali takvi treninzi ne pružaju zadovoljstvo. Da, posle. Ja znam da sam učinio nešto dobro za sebe. Da. I ja to tako gledam. Znači, ja ga moram odraditi. Kao što moraš ići, neko mora da ide ujutro u 7 sati na posao. Ja znam da moram biti 7 sati u teretanu i to nije mi posao. I posle odeš na posao. Tako, i posle odeš na posao.
ali znam da sam uradio nešto za sebe. Ali kod tvojih klijenata, kad se sa njima dogovaraš treninge i tako dalje, da, s obzirom da su rekreativci, uglavnom je ili, znači, taj, znam, skidanje, pretpostavljam da je skidanje kilograma u većini slučajeva. Većina. Da. Ovaj, tvoje mišljenje o treningu, kardio treningu, kombinacija, šta radiš sa njima? Pa ono, uglavnom su mi žene klijenti. Pa volim te kružne treninge zbog potrošnje, mislim. Barem u startu, znaš. Ne, noge mora da se ubiju, to je uvek temelj kuće, znači noge mora masakr, zbog potrošnje kalorija i volim kod žena te kružne, obično bude dva treninga noge i jedan kružni, mislim, celo telo, da. Kardio dodam ili dodam u posebno dan za kardio, volim tog kardio niskog intenziteta dug i u principu to je to, ako muškarac ono klasika, mislim, ko zna da vežba će, ko ne zna neće. Obrni, okreni, uz moju pomoć ili bez moje pomoći. Ne, baš zbog toga i pitam, malo ovo na daljinu. Mislim, pošalješ mu ti tehnike, gde šta, stisni ovo, da. Ono, vrati ti meni feedback da vidim šta si ti uradio. Da li je to u tome ili nije u tome i u principu je jednostavno, a sad kombinacija, da, i tegove i kardio. Kardio malo sredi i glavu, znaš, sredi i srce, malo te, ono, relaks ti odradi, volim kardio. Pa generalno, evo, kažem, ja radim kardio, nebitno u kojim fazama treninga, ono isto, obožavam ga, to je ostalo nešto od pre, ja znam da su bile, mislim, nisam od tih likova koji se opterećuje sa tuđim ili drugim budalaštinama koje se gledaju, ono, pa ne, zagovornici, koji će ti kurac kardio, to je gubljenje vremena, nemam pojem, pa onda citiraju Arnolda, da li radiš kardio, ne znam, pa da, samo malo brže dižem tegove i tako dalje. Mislim, onda s druge strane gledaš koje god boravio sa ljudima koji znaju šta rade i znaju šta trenera, znaju njihove sisteme i filozofije treninga. Ne, kardio je obavezan deo treninga, uvijek bilo da je rekreativac, bilo skidanje kilograma ili šta god daje, ili u krajnjem slučaju sama reč kaže o čemu se radi, da je to kardio program. Tako da... te gomile glupih treninga, ne znam, na internetu i tako dalje, tvoje mišljenje o tome, ne mislim, prvi sam zagovornik da treba da se menja, kao što se rotira hemija, evo, svima odajem tajnu, rotiram hemiju na svaki 6 nedelja, ali s tim da ne povećavam doze, tako rotiram i treninge, zagovornik sam treninga jednog mišića po danu, plus kardio u drugom delu dana, ili ako nisam zadovoljan sa treningom mojim ličnim koji sam odradio u prvom delu dana, onda ga se dokrećim u drugom delu dana. E, to je dobro. Pa da, mislim, to je jednostavno, to je moja filozofija. Znači, ne znam, push, pull, te stvari u principu da, ali ne kao neku bazu na kojoj ću zasnivati ovaj neki svoj progres. Ne znam, tvoje mišljenje o tom. Pa da, ali znaš kako ja više radim ljudima da to redukcije telesne težine i onda mi je, trening jeste mi je bitan, ali mi nije prioritet koliko hrana. Naravno, pa naravno. Znači, on je odradio, bitno mi je moment, da ima fizičko, to mi je najbitnije da je to bilo tako. Ako mi on ispiše težine, ja znam da li je to bilo valjano ili nije. I to je to. A što se tiče izgradnje, ja ti kažem, ako imam 100 ljudi ovog meseca, možda mi se 2-3 gradi. Znači, svi hoće da se, samo da se smanjuju. Da. Ali u principu trening koji ti praktikuješ i ja praktikujem tako, ali nemam fokusa za previše trening. Meni je trening ono, prvi 20 minuta, tu sam se dao ceo i već posle se gubi fokus i samo su neke dorade sitne. Dobro, da, nešto kao je fino podešavanje, ali generalno, ne znam, ja niti brojim serije, ni ponavljanje. Nikad ništa nisam brojao, mrzim brojke i to generalno. Kad sam našao mišić, tad ga radim, mogu da radim i 6-7 serija kosog benđela, ako je to taj dan, to je taj danic. Da. Malo treba čoveku, mislim, treba malo mozga samo da imaš osjećaj zašto si, brate, tu. Da, jasno. Znaš, kao on meni 12, mislim, ja ako sam brojao do 12, ja više i ne znam šta radim ako sam ja brojao 12, radim dok mi nije puklo. Da, jel učiš da brojiš ili... Da, i ono što ljudi kao prva, druga serija, treća, mislim, radiš 3 serije, 4, radne i ti si, brate, gotovo, mislim, završio si sa tom vežbom, mislim, završio si pola treninga. Da. Znaš, ono, kao krenuo sam 60 kila bench, pa 80 kila, pa 90, pa 100, ono, ti si imao jednu radnu seriju tu od 90 kila, ono, to ti jedan
rip, ovo ti sve ono zagrevanje bilo, ništa nisi uradio, nisi imao stimulaciju nikak. Da, naravno, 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 upravo, upravo to me govorim što, mislim, konkretno, verujem te da tako, u principu ja se tako učim, verujem da i ti radiš, ne znam, krenem da radim, ne znam, grudi sa bučicama i to nije taj osjećaj koji ja želim da imam, ja patalim to, da. Ne računam da sam radio, ne bih da sam radio 5 ili 25 serija, ja to ne računam, idem na vežbu koja mi daje taj osjećaj, to što ja želim da imam i što sam naučio i što znam da vredi, jel? Ovo, i onda se s tim nastavljam. I to je to. Znači, mogu da ubacim još 2 vežbe, mogu da ubacim još 22, ali ako me jedna pogađa, to je ono što je udari po tačici gde je vredije. Bito je da sam ja lenj, znaš. Kad si lenj, onda se trudiš da nađeš najbolje rješenje koje je za tebe. Da. I onda reku, posveti se barem tih 20 minuta, jebi mu kevu, pa bose se igre. To da, svakako je. I onda, znaš, nemam gubitak vremena i tog mlađa. Da. Dobro, Bolence. Ovaj, evo, smo, što kaže, 80-70 koji minut s tobom priči nikad kraja. Interesantne su teme i znam da će to ljude da zanima, zato sam malo smo random, bacao sam na sve strane ovo ono da je bro, nisi izvozao, sam mora da se odužiš. Da, idemo u lovi. Vidjet ćemo za taj trening popodne da li izvodlju. To kad god budeš teo, znači ne znam, nije problem. Hoću. Bole, hvala ti puno što si naišao. Ićemo sad da krkamo neku mesenu. Može se popije nešto? Pa može da se popije, kako ne može. Da. To je podobavezno, jebi. kažem, hvala ti još jednom što si čast mi je da si bio moj gost, odnosno naš gost. Evo, baš lep. Pa, neke ljude prema kojima imam respekt bez obzira na moje godine i odnosno na tvoje godine, ja znam ko si, šta si i nevezano je to sa treningom, sa bodybuildingom, sa bilo čim drugim, kažem, to su neke stvari kada se čovjek, što se kaže, namiriše na daljinu. Ja i ti smo drugari već jako dugo godina, ne viđamo se često, kad se vidimo. Tako je bolje. Pa da, ali hoću te reći, znači nije to ono neko lažno prijateljstvo i tako dalje, tako da kažem, hvala ti još jednom i bez obzira na sve, malo sam, ljudi ćete verovatno da te potraže i da pogledaju na Instagramu i tvoje transformacije. Moja preporuka svakome ko traži nekog ozbiljnog trenera, pitanje transformacije, upisajte Marko Bošković na Instagram, nećete zažaliti, mojih je 10% da odmah znate. Ubaruta. Da. Bole, hvala još jednom. Čast mi je bila što smo razgovarali. Kad se ovo sve izmontira, naravno, ovdje ti šalje. Nemoj tamo da angažuješ neke botove da komentariš u pozitivu i tako dalje. Da, bit ću to. Hvala ti još jedno, Bole. Hvala vama.